baš debiju s Farsima i poraz u Tuzli, vaš komentar u taksi. Ne, Tuzla je odlična ekipa. Mi smo u pripremu periodu imali dosta pehova, tako da kasnimo u nekim stvarima. To se videlo, ali s obzirom da Sloboda stvarno ima odličan tim, agresivni su ovako, mi smo na tu agresiju u nekoj, da kažem, samo u trećoj četvrtini uspjeli da se adaptiramo i da im trčimo kao što su oni nama u prvom poluvremenu, tako da, što da kažem, mi imamo dosta toga da radimo. Imamo tu neku kombinaciju od tog mladih igrača sa tri iskusa, da kažem, i igrat ćemo sigurno, se nadam, će biti bolje. Ova na kraju razlika možda, eto da kažem, bila je prevelika, ali nismo se malo adaptirali, da kažem, u prvom problemu, ni na to suđenje, ni na tu njihovu čustinu. Ali to je to, čestitam ekipi Sloboda na pobedi, idemo dalje. Ambicije Sparsa, da li je rukovodstvo postalo neke cilje pred vas? Znate šta, mi stvarno imamo neku ideju, sad to je sve teže nego što je nekad bilo, da vratimo neki stari koncept. Imali smo veliki peh sa Zinedinom Mulićem, koji je stvarno bio, da kažem, projektor nove godine. Stvarno je, to je naš maler i nesreća ove sezone, što nemamo njega, što smo ga izgubili, praktično pobedio je drugo koleno, da je van se bio vratio kako treba i stvarno za tog unka mi je ovako, eto, ili ovo nedelju dana još mogu dođen sebi, tako da to mi je velika žal. Ovi ostali imaju ostali igrači, hvala Bogu, imat će ove godine prostora da se razvijaju i nama je ideja samo da oni budu u drugom delu bolji i na kraju sezone da budu bolji nego što su počeli sezonu.